Dobar dan, gledate Tri tačke i ove nedelje na N1. Danas ćemo pričati o nekim retkim i retko lepim umetnostima. Moji gosti, čak dvojica njih, u narednoj nedelji prave retrospektivne izložbe onoga što su radili u prethodnim godinama. Imaću neke mlade, vrlo mlade gošće koje će vam svirati i pevati, a pričat ćemo i o nekim retkim zanatima koje su neki talentovani i vredni ljudi doveli do savršenstva. Gledajte Tri tačke, počinjemo za nekoliko trenutaka. Za nekoliko dana jedna velika retrospektivna izložba, to se tako zove. Čim se kaže retrospektivna, to izaziva jedan veliki respekt. Život i delo Boba Živkovića, jednog čoveka kojeg svi obožavamo, čiji um i humor svi jako volimo, ponekad se malo i štrecnemo jer se bavi našim ćudima, pa nekad prepoznamo i sebe, pa nam nije dobro. A Bob je moj gost danas i hvala ti što si došao. Zdravo, dobrodošao. Meni je zadovoljstvo uvijek da dođu kod tebe. Hvala ti. Ti se zapravo baviš našim ćudima i našim nekim najskrivenijim stidovima vrlo često. Ja sebe u tvojim karikaturama i ilustracijama jako često prepoznam. I zaista neki put mi bude onako malo. Sad mi panika, ne znam gde si se prepoznala i da ne moramo... crtam nasalnje na ružno, na lepo. Pa ne, da... moja umetnost, ono što ja crtam, nije najbolji crtež, nije najbolja umetnost. Ja nemam najbolju tehniku. Meni to služi najbrže da nacrtam i da prenesem ideju ili moje razmišljanje. U stvari, tragedija u celoj stvari da sam ja celog života, plašići se ljudi i govora, crtao da kažem što mislim da ne bi morao da dođem na televiziju da pričam i ću mucati i gubiti su rečenice. To su moja razmišljanja o životu i svetu. To u stvari služi kao da nas dvoje pijemo kaficu, pa sad ja ti kažem, evo, o tome mislim to i opet pričamo o nama, jer oni drugi su mi gadni, pa onda ako se prepoznaješ, to znači da si samo moj prijatelj. Onda ja razmišljam o tome kako mi živimo i šta nam se događa. Tako je. I posmatraš svet sa svog nekog specifičnog ugla. Koliko te inspirišu konkretni ljudi? Mnogo više se baviš nekim opštim stvarima koje radimo mi, obični smrtnici, koje rade deca, koje roditelji rade deci. A koliko te konkretne ličnosti neke... Pa ni malo. Prvo, nema. Mislim, na ove iz javnog života, koji su najčešće predmet. Ne. Ja sam ugasio, glupo je da kažem, na televiziji, ali ja sam televiziju ugasio pre 2 godine i ne pada mi na pamet da je palim i lepo mi je bez nje. Koliko konkretni, kad smo radili knjigu Kako propasti sopstveno dete, to je staro 30 godina, i onda kad sam završio, moja majka 2 meseca nije htela da priča sa mnom, sa optužbom da je cela škola zafrkava, da evo vidiš šta si mu radila. Mama, ali to nije priča o tebi, to je priča o majkama i o deci. Nije tačno, tačno se sećam kad sam ti rekla od blata će da me praviš. Mama, sve mame govore to. Ne verujem da postoje konkretni ljudi koji su toliko specifični, a opet toliko važni da privuču tvoju pažnju, da ja sad moje vreme i moj rad posvetim njima. I mi smo svi isti, u principu, ja ne vidim, ono, ja reagujem na isto, ja plačem na isto kao i ti, smem se na iste stvari kao i ti i kao i svi moji prijatelji. Tako da, kad radim konkretno, onda radiš opšte. Ti mora da imaš jednog kao primjer, ali onda pričaš o ljudima, pričaš o... Čak ja ne mogu podelim na dečake i devojčice, znaš, i devojčice i dečaci plaču na iste stvari. Možda se mi stidimo da zaplačemo, pa se krijemo, ali u principu kad pričaš o plakanju, pričaš o ljudima kao takvim, tako da o strahovima pričaš o ljudima. Ne postoji specifično, ne postoji taj neki ko se toliko razlikuje od svih nas da bi ja baš o njemu pričao. Da, dobro. Našao si neki fantastičan način da se približiš i deci i odraslima. I ja mislim da to ima veze s tim što si ti odrastao čovek, ali si sačuvao to neko dete u sebi. Vidim šta tebe raduje, šta te zasmejava. Ti gajiš to, čini mi se. Ja mislim da je to najčešće pitanje koje se postavlja, a opet mene najviše zbunjuje jer je odgovor najjasniji i to je
uber tačan odgovor. Ne postoji, prvo, među svih tih 90.000 i koliko ih već ima prijatelja na Facebooku, je nema dece. Sve te crteže prate odrasli. I oni vrišti, i oni ciče, i oni se kikoću na te crteže, ne klinci. Oni kupuju svoje deci te knjige i oni biraju te postare da uđu u dečju sobu, roditelji, a ne deca. Zato što nema odraslih i dece. Ako te pustim i ako si sigurna, igraćeš se kao bilo ko. Kada dođu klinci, ti se igraš sa njima, odeš u bioskop da bi uživala u filmu sa njima. Mi smo ta deca. Ne postoje, to nisu dve jedinke, to je to isto dete. Samo godinama naučiš da se plašiš i godinama naučiš da budeš oprezan i da se kriješ i onda se dete ne vidi, se sakrila, je se uplašila, jer udarit će me, grdit će me, šta će reći komšije i sve ostalo. I onda kad si u sigurnoj zoni, kad si sa prijateljima, onda se oslobodiš, pa ajmo se glupiramo. Ajmo, ja sam, kada, tokom onih 90-ih, najvećem paklu smo igrali žmurke po Gardošu. Niko nije bio mlađi od 40 godina i jurili smo se i krili smo. I onda sedim, krijem se, jure me, ja žmuri i ja se krijem. I onda mi kaže prijateljica, Bože Bobe, ako se vlasnik ovog automobila, čiji auspuh upravo se krijemo ispod auspuha, ako se probudi, ako pogleda kroz prozor, sačmarom će nas, ne možeš gubitiš, šta radi konjina od 200 kg, krije se, igra žmurke. Znaš kao, neće ti povrati. Kad si među svojima, ti si još uvek to dete, ali svi smo mi dete kad nam daš dozvolu, kad se ne plašimo, kada ne strepimo da li će dobiti otkaz, nego ajmo da pričamo bilo čemu, baš nas briga za, ne znam, temu ili ovo i ono. Znaš, kad imaš slobodu. Da, to je ono kad tražiš tu lepu stranu života i kad umeš da je nađeš, a postoji jedna druga tvoja dimenzija koja je meni onako jako neobična. Ne mogu da je spojim uopšte sa ovim stvarima koje su mnogo poznatije koje radiš s ovim svojim ilustracijama. A to je tvoja ljubav... Ne se da zamislim na šta misliš. A to je tvoja ljubav prema... Gledala si historiji moji na browseru, na internetu. Ne, tvoja ljubav prema fikciji. Pričali smo o tome već jednom i prema naučnoj fantastici. Neki potpuno... To je apsolutno isto. Ne postoji nikakva razlika. Mislim, to je samo dugačak i kratak put. Bajka ti je kratak put. Znači, isto, bilo koja bajka je krene princez spasi princezu. To je sadržaj i hobita. Ne postoji mogućnost da napraviš razliku između toga. Čak, bukvalno su to iste teme. Fantastika je uvek... Ali potpuno drugačije ilustracije, potpuno drugačije stvari ti proizvodiš kada si u tom svetu. Što nije tačno. Nije tačno. Jer još uvek me grde da, ne znam, ove i onog crteža za klince su se plašili, upropastio sam u ovom i onom detinjstvo sa ovim i onim monstrumom. Znaš, Ršum ti je išao se još na male fale, pa je cela knjiga je posvećena čudovištima. U svoje vreme je vlasnik videokluba rekao, kaže, gospodine, i znate, ste vi jedini stariji od 13 godina koji uzimate horora da gleda. Ja volim da se plašim zato što verujem u čudovišta i onda kad pustim horor, ja umrem od straha i ne sam da spavam. Klinci se rasplašaju time. Original sve Disneyjeve bajke su bile potpuno monstruozne i vrlo okrutne i vrlo tvrde i vrlo jake. Bile bi danas fantastika, ne bi bile bajke. Disney ih je ublažio i napravio od njih tu malu šećerlemu. Da, ko će sve iz tog tvog opusa šarolikog biti zastupljeno na ovoj izložbi? Da. Izložbi će biti, to je, ja sam sve kao vrlo je neprijatna situacija, ne smiješ da pričaš o sebi, ne smiješ da se hvališ, ne smiješ da se raduješ da ne bi delo kao egomanijak, ali u principu je interesantno zato što je to neka istorija ilustracije. Zbog nekih čudnih razloga sam ja istorija ilustracije, ja sam pravi istorija ilustracije. Zato sam htela, izvini da te pitam, ko je taj koji odluči da je vreme za retrospektivu? Kad čovek planira da radi još 100 godina. Kad me pogledaš, jasno ti da neću još dugo, pa onda ajmo da napravimo crtež dok još uvijek može da se vuče. Ja sam počeo sa prvim privatnim knjigama i to je ta fantastika. Znači, bio sam mlad, još uvijek mi to bilo potpuno, otvaramo nove svetove, ajmo da maštamo, ajmo da tripujemo. To je onda bilo najmaštovitije i moje super moći da uvijek se nađem na pravo mesto i sretnem prave ljude. Boban Knežević je drugi
privatnik u komunističkoj Jugoslaviji koji je krenuo da objavljuje knjige i onda sam ja krenuo sa njima tu fantastiku. I onda kad sam se zalaufao i kad sam uradio milion knjiga u fantastici, milion čudovišta, onda je Lidija Tarnović došla i rekla, ma šta kao ti radiš tu fantastiku, lako je tebi sa monstrima, ajde probaj da uradiš nešto za decu. Što opet nisam isto ovako razumao, pa ja sam dete, zašto ne bi radio za decu. Onda je tik-tak tu bio, pa znači imaćemo fantastiku Bobanovu, pa onda ide tik-tak, pa iz tik-taka, kad sam tu već dosta uradio, onda je me pronašao zabavnik, pa sam onda bio u zabavniku sa mojom Vesnom 10-11 godina, što opet ljudi me prepoznaju po tome. Pa nešto malo advertisinga i evo sad kreativni centar koji je napravio revoluciju u tom izdavaštvu. Tako da provući ćemo kroz sve te priče, a meni je, imali su kao ideju da ja pričam, a ja se toga obično plašim, ali ovog puta mislim da ću baš, evo da uradim ovo isto, da ih ispominjem, jer nevjerojatno da sam ja se uvek našao tamo gde počinje i gde ide ilustracije dalje, novi segment. Da, fantastično. Ali još uvek radiš noću? Da, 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 hvala. I onda me zovu da dođem pre podne u ovu rujnu zoru, podne, ne razgovore. A šta se noću dešava? Noću mozak umetnika bolje radi? Ne, to što si malo pre rekla za decu, kada mi ne obraćamo pažnju, ja obraćam pažnju i iste stvari koje tebe pogađaju, pogađaju mene i pod istim si stresovima od toga kako izgleda, ne znam šta se događa sa... Da li su najzad, pokušaju da sroče rečenica da bude pristana i adekvatna dečjem ilustratoru, da li su najzad pobili ove mini hidroelektrane ili nisu pobili, pa od te sekiracije preko toga da li imam da platim struju, preko ne znam šta ću da sutra jedem, pa onda preko fejsa, porukica, telefona i svega ostalog, sve te muke muče i mene. Da bi ti krenuo da razmišljaš kako da uradiš slikovnicu o suncu koju trenutno radim, ti mora da isključiš sve telefone, sve mini hidroelektrane, sve pozive, sve račune, sve ljude, sve mame, sve potrebe koje imaš. I to je, ja i Jasmin, kad smo o tome razgovarali, to nije, imam 15 minuta dok ne krenem, pa daj da uzmem da malo crtam, nego mora da isključiš sve te neke sulude stvari, pa onda da zamisliš da si sunce, pa da putuješ i onda počinješ da se igraš. Treba ti vreme mira da izađeš iz stvarnog sveta, uđeš u knjigu i počneš da se igraš sa knjigom. I opet, kad završiš crtanje, jedno sat vremena ja ne mogu da progovorim, ne mogu da se vratim i onda obično završim crtanje tako što te neko pozove ujutru telefonom, jesi ustao, šta radiš? I ja onda treba da naučim, Bože, šta da odgovorim, ko beš ovo, treba mi vremena da se rađem, jesi pio? Nisam pio, crtao sam, ali isto mu dođe, još uvijek sam pod utiskom svega. Neću ti nikad više zvati pre 3 popodne. Izložba je za nekoliko dana, početkom oktobra, ali tako, otvaranje, i pratit će jedna knjiga. Pratit će dve knjige. Dve knjige, da. Pratit će tri knjige. Dve knjige. Tri. Tri. Jasminka neće stići, ali Jasminka obećala bilo. Jasminka je provjela vreme... Jasminka Petrović. Jasminka Petrović je provjela vreme sa mojom majkom i obećala će da uradi moju biografiju o tome, ali maminu verziju, pošto u mojoj verziji je sve divno i sjajno. Osveta će biti slatka. Da, a moja majka je napričala sve što sam radio kao gluposti i Jasminka je sve suze se curile od smeha. Biće, da, izložba će trajati u oktobru, zahvatit će i sajam, što je lepo da ljudi, gosti mogu da dođu na izložbu, ali počinje drugog i moja sugestija, budite drugog u 19 časova u Muzeju primjene umjetnosti. Ako sve bude po planu, što nikad se dok mene nije dogodilo, evo možda i ovog puta, bit će i poklončići, bit će i gomila i bit će ljudi, možda bude interesantno. Imaćemo organizovan vođenje kroz izložbu, jer opet ja za svaki crtež imam trač kako i šta i ko traži od mene i kako sam ja pobegao i šta sam uradio. Tako da imaćemo vođenje, imaćemo neke radionice, neki master glas, tako da... Biće priča o ilustraciji, moguće da
mogu da prenesem nešto. Da, i lepa prilika da upoznate Boba Živkovića lično, ako već niste do sad, mada na svakom sajmu knjiga ti si vrlo raspoložen, čini mi se da kontaktiraš sa... Ja bih tako lako rekao, više nateran nego raspoložen. Nisi videla da ima konopčiće ko moje noge dole, da ne mogu da pobegnem. Radujem se tvoj izložbi, znači drugog u Muzeju primenjene umetnosti u 19 sati. Otvaranje jedne izložbe koja će potrajati srećom nekih mesec dana, dakle i malo više. Ne znam kako će posle biti, ali drugo će biti cirkus i ja mislim da, ne znam šta, rekli se će biti veliki debeli zečevi da vise iznad, da lete balone iznad muzeja, tako da ako bude to, biće onako cirkus u vašem gradu. Radujem se, vidimo se drugog u Muzeju primenjene umetnosti. Bobe, hvala ti što si bio moj gost danas. Bilo je veliko zadovoljstvo. Postoji jedna organizacija koja se zove Femix i koju smo više navrata u emisijama Tri tačke ranijih godina pominjali. Iza njih je sad već mnogo projekata, vrlo interesantnih i raznorodnih inicijativa koje su realizovale i u zemlji, a boga mi i u inostranstvu. A jedna od njih je Rock Camp za devojčice. Sećate se, nekoliko puta smo i to pominjali, međutim danas prvi put imamo priliku da pričamo sa nekim devojkama koje su baš direktno mlade rokerke, akterke celog ovog projekta i sa Tamarom Kojić i Tatjanom Nikolić koje stoje između ostalih iza svega ovoga. Zdravo, devojke, dobar dan. Zdravo, Ivane, hvala na pozivu. Da, Tamaru i Tatjanu gledaoci Tri tačke već znaju jer bilo je povoda da se viđemo u raznim kontekstima do sada i pre. Međutim, evo sad sa nekim od vaših Pilića, treća generacija, izašla je ove godine. Sad već znate na čemu ste. Prvi put pretpostavljam da je bilo dosta teško. Pa jeste, prvi rock kamp koji smo organizovali pre 3 godine je bio naš ipak jedan pionirski projekat u tom trenutku. Nismo baš tačno bile sigurne kakav će biti rezultat, ali bilo je potreba da se desi i drugi i evo i treći ove godine i mislim da sada već ulazimo lagano u to da je 90 devojčica prošlo kroz projekat i da sad već imamo jednu ozbiljnu bazu i da pravimo neku promenu na rock sceni Srbije. Da, to će tek da se dešava kada one stasaju još malo, za sad samo uče. Vi zapravo krećete od samog početka. Retko koja od devojčica koje dođu već ima neko predznanje? Neke imaju predznanje i dolaze da usavršavaju instrument sa kojim su se već upoznale ili počinju neki potpuno novi instrument. A neke nisu do sada imale nikada priliku da sednu za bubanj ili da drže električnu gitaru i za njih je to u stvari prvi korak. I mi pokušamo da napravimo neki balans između devojčica koje su već svirale i koje već imaju neko predznanje i onih kojima je to neki prvi susret. Neke od njih sviraju zaista ozbiljno već sada, prošlo je 2 godine od prvog kampa, neki od naših alumnijskih imaju 16 godina i to je sada već neki period za ozbiljno bavljanje muzikom sa nama ili potpuno nezavisno sa nekim svojim bendovima. Da, prvi osnovni kriterijum je da devojčice imaju između 11 i 14 godina. 11 je neka donja granica da bi uopšte mogle da drže te instrumente ili da sednu za bubanj. Koliko ti imaš? 11. 11. Vidim da si najmlađa ovde, a vas dve? 13. 11. I ti? 13. 13. Da, ajde da se upoznamo. Kako se zovete? Nađa Petrović. I odakle si? Iz Požege. Iz Požege, a ti? Ja sam Sara Fazlijević, iz Užica sam. Ti? Ja sam Duška Stranjaković, iz Užica sam. Iz Užica. Ja sam Maša Dragana Stanisavljević iz Zemuna. Iz Zemuna. Dobro, hvala vam, devojke, što ste doputovale. To je, pretpostavljam, i velika akcija za vas. Međutim, ono što je vama doneo Rock Camp, pretpostavljam da su neki od najlepših dana u vašem životu do sada. Barem znam neke devojčice koje su ranije bile, koje su to rekle. To je druženje sa devojčicama koje slično misle, slične stvari vole. Upoznavanje nove dece. Kako je vama izgledalo tih 7 dana ovog leta? Meni je jedna od lepših 7 dana u mom životu. Eto, baš vidiš, mi je bilo lepo. Tačno sam znala, vidiš kako sam pogodila. Pa i meni se isto jako svidelo i mnogo smo se upoznali, nas dosta devojčica, baš smo se super družile. A meni je bila prelepo, upoznala sam dosta drugarica i bilo mi jako lepo. Bilo je baš divno zato što upoznala sam devojčice koje vole i sve stvari koje ja volim i veoma je lepo kada si okružen ljudima poput sebe. Jeste ostale u kontaktu?
Da, svakodnevno se dopisujemo. Imate svoju grupu, naravno, i to sve. Ono što je jako lepo što vi radite jeste što svake godine kamp se dešava u nekom drugom mestu u Srbiji. Tako. Idete po celoj zemlji, a insistirate i na tome da devojčice baš budu iz raznih mesta i gradova i sela. Tako je, da. To je jedan od naših kriterijuma pri odabiru devojčica, koji, nažalost, moramo da svake godine da biramo devojčice zbog takvog interesovanja. Trudimo se da one budu različitih uzrasta, znači od 11 do 14 godina, da ne budu sve 14-godišnjakinje ili sve samo jednog uzrasta, da budu što više različitih mjesta i da znamo da će kasnije nastaviti da ostanu u kontaktu sa svojim bendom i mi se trudimo i da tokom cijele godine one sviraju. Znači, rock camp jeste nedelju dana, ali zapravo se on ne završava tada. Tada se završava kao ono kada položite za vožnju. Tek tada se zapravo počinje ono što jeste zapravo taj ceo proces i to učenje i rast i naše druženje. Da, i one su već za ove tri godine postale atrakcije i na više manifestacija su svirale. E sad, postoji jedna mala razlika. Prve dve generacije su svirale hitove već postojeće, zadate. Prvi put ove godine ste napravili eksperiment da deca sama pišu svoje pesme. Imale su, znači, 7 dana mnogi od njih da uopšte nauče da sviraju, da daju ime bendu, da napišu tekst i muziku i da navežbaju sve to. Sve, od početka do kraja. I da onda 7. dana izvedu, naprave ozbiljan šou za publiku u Knjaževcu. I one su sve to uradile vrlo uspešno. Svih 8 bendova su napravile ozbiljne pesme. Mi danas imamo priliku da čujemo 2 od 8 pesama sa 3. rock kampa za devojčice. Jeste, mi smo sada po prvi put se upustile u to da one pišu svoje autorske pesme. Prva dva izdanja kampa smo se ipak bavili nekim klasicima, rock klasicima i velikim numerama, ali verujemo da će i ove njihove pesme biti velike numere jednom trenutku. To su ozbiljno talentovane devojčice, ozbiljno posvećene, kreativne i napravile su ozbiljnu muziku potpuno same. Da, i vaš zadatak je u suštini da njih nekako držite na okupu. To pretpostavljam da nije lako pošto su sa raznih strana zemlje, ali upravo tome služe ti neki susreti koje vi upriličite tokom godine, je li tako? Tako je, da. Mi organizujemo njima i probe i neka druženja, ali i nastupe i na nekim manifestacijama, kao što ste pomenuli, i na festivalima širom Srbije. Tako da putujemo zajedno i družimo se i ostajemo u kontaktu. I onda se dešava da i one više ne sviraju u svom originalnom bendu, već se spoje sa nekom drugom devojčicom ili možda i sa nekim iz svog rodnog mesta i da nastave da sviraju, što je u stvari naš cilj. Samo da ta muzika nastaje da živi i da one nastaju da se osjećaju osnaženim da upravo sviraju i stvaraju. A u kontaktu ste pretpostavljeni i sa prethodnim generacijama, jel? Kako da ne? Prva generacija je odmah napravila Viber grupu čim je završila kamp istog dana. Mi smo tada u toj Viber grupi deo i naravno organizujemo i njima susrete, probe, koncerte i tako dalje. Imali smo priliku da nastupimo na Exitu ove godine pre 3. kampa. Da, to je ozbiljna stvar bila. Jeste, na poziv omladinske predstavnice Evrope u Novom Sadu Opensa smo imali priliku da prve dve generacije nastupaju na Exitu i to je bila onako prilika da se okupi svih u tom trenutku 16 bendova. Sada smo na 24 mlada ženska benda kojima prognoziramo ozbiljnu budućnost. Tako da to je isto lepo, da se u stvari one međugeneracijski upoznaju, međugeneracijski podržavaju i to isto za sada protiče dobro. Devojčice sa prethodnih kampova su došle na njihov prvi nastup u Knjaževac, da ih podrže i da iz prvih redova viču bravo i aplaudiraju i to je isto jedna lepa primjer neke ženske podrške koja onako prije. Super. Meni je jako drago zbog vas što volite rock and roll. Ovo je vreme u kojem se sluša neka uglavnom drugačija muzika. Jel su vas roditelji uputili na rock and roll pre rock kampa? Da. Da. Pa ne, ja sam to sama i mene roditelji u tome podržavaju. Super, super. Pa meni je mama rekla da postoji rock kamp, pa me je i zainteresovalo. Pa svidjelo mi se pozak. Tako, a kako si ti uopšte došla u rock kamp? Gledali smo film Školu roka i to veče je moja mama na Facebooku našla oglas za rock kamp. I meni se to veoma svidjelo i zašto da ne probam? Super. Vi svake godine raspišete konkurs, tako negde u proleće, otprilike, kako to izgleda?
Tako je, kada konačno znamo gde će se kamp održavati i kad će se kamp održavati, onda možemo i da, i kada smo sigurni da imamo sredstva za određenu godinu, onda možemo da otvorimo zapravo poziv. I poziv je javan i prosto sve devojčice iz Srbije određenog uzrasta imaju mogućnost da se prijave. Mi, nažalost, imamo ograničen broj mesta, ali ćemo svake godine se trudimo da malo povećavamo taj broj mesta i tako ćemo i sledeće godine, da svaki kamp bude sve veći i sve uspešniji. Da. Dve vaše polaznice od ranije su sa tobom bile, prešle granicu naše zemlje, otišle dosta daleko. Gde ste vi to bile sad skoro? Mi smo nedavno bile na Islandu, na evropskom rock kampu za devojčice, u kom je učestvovalo 12 rock kampova iz 9 zemalja, ako se ne varam. I to je deo naše međunarodne saradnje. Mi smo deo Svetske alijanse rock kampova za devojčice, koje nas bodre i podržavaju. Između ostalog i podržali su nas upravo u tome da ne sviramo više obrade, nego da krenemo sa stvaranjem autorske muzike i na taj način dodatno osnažimo devojčice. I mi smo na Islandu imale jednu ozbiljnu reprezentaciju. Nas je bilo na kraju, ako se ne varam, sedam naših liderki i kamperki. Tako da smo uspjeli da se predstavimo tamo i tamo se po istom principu su se oformili bendovi koji su poslednjih dana nastupili. Samo što je to bilo još zanimljivije videti kako funkcionišu mlade osobe do 30 godina, znači u nekom malo drugom kontekstu, od 16 do 30 godina iz cijele Evrope, na nekom stranom jeziku, kako ljudi mogu da komuniciraju upravo i kako je sve lakše uz pomoć muzike. Super, blago vama, kako divno iskustvo i blago tim devojkama. Ja bih voljela da pomenemo ove druge devojke koje danas nisu ovde, ima ih nekoliko. Ovo je kompletno jedna ženska priča, još uvek. Mada bilo je pitanje što nema i rock kamp za dečake, pa nek naprave, je li tako? Mi bismo voljeli da postoje rock kampovi za sve. Mi bismo voljeli da i mi imamo neograničene kapacitete. Prosto devojčice se mnogo ređe samo prijavljuju ukoliko je program mešovitog tipa. Ukoliko nije potpuno jasno da je to atmosfera koja je prijateljska, gde nema osuđivanja, gde nema poređenja, gde nema takmičenja. Mi namerno pravimo prosto sva naša mesta koje imamo dajemo samo za devojčice jer se one mnogo češće suočavaju sa nekim ružnim komentarima, da bubanj nije za devojčice, da bolje da se bave nekim drugim lepšim stvarima i tako, kao da postoji podela muzičkih instrumenata na muške i ženske. Mi prosto pokušavamo da im pokažemo da su svi instrumenti jednako za devojčice kao i za dečake, da su svi muzički žanrovi jednako za devojčice kao i za dečake i one za sada same dokazuju da je to tako. Jeste to tako i doživele? Da sve može da bude i za nas ženske? Naravno. Je li tako? Da. Super, super. Da. Odlično. Htela sam da pomenemo mentorke, dakle, tu smo krenuli. One su tu već godinama, imate i neke nove, čini mi se, ove godine, je li tako? U Femiksu, kao u mladom ženskom kolektivu koji organizuje između ostalog rock camp za devojčice, je i vođa mentorskog tima rock campa za devojčice Selena Simić, bubnjarka, koja je takođe bila na Islandu, Maša Peruničić i Olga Boškov, kao neki ključni tim, sada od skoro možemo da se pohvalimo da su nam se pridružili i Katarina Mitić i Tijena će da ne ubije Milivojević, koleginica gitaristkinja kao dodatno pojačanje, a rock camp za devojčice u mentorskom timu imao je 9 muzičarki, tačnije 8 muzičarki i koleginicu koja se bavi koncertnom produkcijom i dizajnom zvuka. Pored Tijane i Selene, dakle, tu je bila Isidora Dimić na klavijaturama, Marija Nikolić na klavijaturama, Biljana Šunjka kao druga bubnjarka, gitaristkinje Tijana i Vanja Andžić, koliko imena i prezimena, dve basistkinje koleginice, Niju Uvis iz Zrenjanina, imali smo priliku da ove godine sa nama bude i basistkinja sa Kube, Ana Dragosavljević iz Novog Sada i Mila Vesić, Veljić, evo još jedna greška u prezimenu, kao prvi put mentorka za koncertnu produkciju dizajn zvuka. To je još jedna inovacija da smo pokušali da se devojčice osnaže i da same podešavaju instrumente, same rade tehničku podršku kao nešto što je vrlo važno u svetu muzike i muzičke industrije. I bravo za memoriju. I devojke, samo još jedna stvar, osim rock kampa, na ove dve devojke treba da se ugledate u životu, zato što ne rade i mnoge druge stvari i mnogo su neke lepe škole završile i rade ono što vole, s puno ljubavi. Čula sam da umeju da budu i stroge. Nije lako njih 30 i nešto držati, jel da? Ne, bile su fantastične. Su bile odlične. Bile su odlične. Ali nameštanje kreveta je obavezno.
i sve je, ono, jeste, vojska. Mislim, tako je, pa mislim, počinjemo dan sa proveravanjem da li su nam uredne sobe, jer na taj način možda nam bude uredan i dan i onda prelazimo na jutarnje razgibavanje. Mi ne sviramo ceo dan, ipak imamo i neka druga druženja, neke radionice, imamo gostujuće predavače i predavačice koji dolaze iz cele Srbije i oplemene taj kamp nekim svojim iskustvom ili radionicom. Tako da nam nije bitno samo da pričamo o muzici, već i o tom širem kontekstu, o tome šta znači biti devojčica i šta se to od nas očekuje, a šta to mi možemo da ponudimo svetu i kako biti, jel te, bolja građanka ili građanin, upravo zato što je to nama bitno. To je ozbiljna jedna misija, ali ozbiljno radite na tome i hvala vam za to. Čuli ste priču, nadam se da već prepoznajete svoju šansu za svoje dete u nekoj od narednih godina, u zavisnosti od toga koliko devojčica ima godina, ali zaista ste inspirativne i hvala vam mnogo što ste doputovale i što ste bile sve moje gošće danas i do idućeg leta što se Rock Kampa tiče, doviđenja, a što se tiče vas dve i vaših projekata, sasvim sam sigurna da ćemo se viđati još u toku godine. Hvala, Ivana. Hvala, devojke. Hvala vama. Hvala. Hvala.
Danas smo već pričali o jednoj retrospektivnoj izložbi, pričat ćemo sad još o jednoj, mada je ovde slučaj malo neobičniji, jer moj gost mislim da još nema ni navršenih 30 godina života, ali ima dosta toga iza sebe. Andrej Josifovski, pijanista, muralista, arhitekta i momak koji zaista u našem gradu, a i u nekim drugim, je učinio toliko toga da zaista neki delovi grada počinju da žive, izgledaju i dišu drugačije. Zdravo i dobrodošao. Dobar dan, bolje vas našao. Drago mi je da si ponovo moj gost. Evo, Bob Živković je bio pre tebe i pričali smo o njegovoj retrospektivnoj izložbi. To su sad decenije već ozbiljnog rada. Ti si se osmelio da to uradiš sada, da zaokružiš svojih 5 godina. Da, ja sam, sreli smo se malo pre ispred, pozdravili lepo, on je jedan od recenzenata mojih, ali da, ja govorim da ovo nikako nije retrospektivna izložba, ovo je samo neki presek stanja do sada, da sam naterao sebe da uradim. I on mi je rekao isto, nije dobro da sediš ovde posle mene. Tako da našalili smo se, on je 2. oktobra, ja 3. tako da dan za dan. Odlično. Kaže, hoćeš da se tapkamo sa knjigama, to mi isto pitao sad u prolazu. Da, i ti spremaš jednu monografiju, isto kao i on. 5 godina na ulici, zid i delo, tako će se zvati ova izložba. Za tih 5 godina zaista mnogo, mnogo toga nastalo. Pa da, zapravo, ja sam ovu ideju, pogledao sam i snimak s mog prošlogodišnjeg gostovanja ovde i tad sam rekao da imam jednu ideju, zapravo imao sam, ja tad sam već znao šta hoću da uradim i godinu dana se radilo aktivno da se prikupe sve te stvari, da se nekako napravi ta monografija, bilo je jako teško. Sećam se da smo u martu još krenuli da se bavimo tim stvarima i evo, knjiga je tek otišla u štampu, nadam se da će biti gotova za 3. oktobar. Sve, tu ima toliko toga da su u jednom trenutku grafički dizajneri koji su imali težak zadatak me zvali i pitali, si ti siguran da nećemo napravimo 2 toma od po 500 strana? Ja. Naravno da nema ništa od toga, ali da, zapravo izgleda da se stvarno mnogo radilo. Nisam ja bio svestan toga dok nisam sad, evo, prikupio sve, sortirao i video šta je, koliko tu materijala zapravo ima. Da, izašao si i van okvira Beograda. Imaš ti inspiracije na drugim mestima nekim? Pa da, ima mnogo toga. Bili su tu neke zemlje, posebno je bila zapažena ta, prošli put smo razgovarali, Kuba, Havana, onda u Americi. Ove godine sam ponovo slikao u San Diego, ovaj put u centru grada, downtowna. Bio sam pozvan za jedan poznati kvart da oslikam. I tako dalje. Ima tu stvarno mnogo toga. Naravno, sad nije sve našlo mesto u toj monografiji. Ona nosi naziv kao izložba Pijanista 5 godina na ulici, zid i delo. Podeljena je i to su glavna njena 2 dela, kao što i kaže naslov, na zid i delo. Unutar tog zida, ono što mene najviše, gde sam ja najviše posvetio pažnje, to su ti, taj umetnički deo toga što ja radim. Ima onaj komercijalni, ali taj mi je bio manje važan. Što se tiče ovoga, recimo, pod poglavlja koja su, na primjer, voda, gerila, portreti, murali. Ima dosta toga. Ubacio sam čak jedno poglavlje giganti. To su neke stvari koje sam radio za velike kompanije. I onda ponovo taj drugi deo delo, gde sam zapravo hteo da prikažem šta je to sve bilo već na nekim izložbama i ono što je specijalno važno, kao recimo rad za Venecijansku bijenale arhitekture prošle godine i tako još neke stvari koje će se i kao originalni artefakti naći zapravo u Studentskom kulturnom centru na izložbi. Da. To kad si pomenuo to bijenale, to je interesantno zato što si izašao u 3. dimenziju u suštini. Nije mural bio u pitanju, nego nešto drugo. Pa zapravo recenzija
autora tog paviljona, mog kolege arhitekte Branka Stanojevića, i jeste, ona nosi naslov da li pijanista zna da crta ili slika, i ako zna zašto je izložio fotografiju zlatnog kontejnera na Venecijanskom bijenalu, zapravo to jeste bila jedna jaka poruka, kao što i celo to bijenale sa temom Slobodna škola je slobodan prostor. Samo jedan od radova koji je tu izložen, i to je bio taj, ja sam ga svrstao u knjigu među objekte. Ima ceo serijal tih radova koji je sada nastaje trenutno i nosi naziv Zlatno doba. Međutim, tih radova nema u knjizi, ali tu će da se nađu zlatni kontejner, zlatna motorna testera, zlatna mešalica za beton i tako dalje. Mnogo tih zlatnih stvari, i sve će u vidu spomenika da se otvara na određenim delovima u Beogradu, delovima grada, ali to je sad nešto što će krenuti posle izložbe, mada je već to sve pripremljeno, kao što i prošle godine je bilo ovo. Da, tvoji murali stvarno jesu spektakularni, divni su za videti, i tek kad sam u stvari na YouTube-u pogledala kako vi to radite, postala sam svesna zapravo koliko je to težak i fizički napor, a sve vreme nemaš pravo da pogrešiš u suštini. Ti imaš tim, jedan, nekoliko ljudi s kojima radiš, je li tako? Da, rekli su mi da im se više nikada ne zahvaljujem javno, ali ja to moram da uradim. Spaso Gutović i Ivan Mitić, moji prijatelji, moj kum, koji su tu najveća tehnička podrška, ili kako god se to zvalo, jer većina, to sam napisao čak u zahvalnici u knjizi, da nije bilo njih, to se ništa ne bi desilo, a i većina prekršenih prijava treba da ide i na njihove adrese. Da, tako da, eto, da to sad bude opet javno, tako da znaju i ovi organi reda. U svakom slučaju, jeste najviše posla oko tih radova koji su meni najznačajniji, to obično jeste tako, na vodi, gde je jednostavno potrebno i dovesti taj čamac i vezati ga za pilon i oslikavati sa njega, držati balans. Dakle, njih dvojica su uvijek bili spremni da mi izađu susret, kao i naravno oko tih, kako ih ja zovem, gerilskih akcija koje nastaju noću, pa straža ili snimanje dok ja radim ili već šta je, šta god je potrebno, uvijek su bili tu spremni da mi pomognu. E sad, naravno, sve to svaki put teže i teže, su moje ideje sve zahtevnije za realizaciju. Apetiti rastu. Pa jest, inspiracija nikad ne nedostaje, ali vidjet ćemo kako će se to u budućnosti ići. Da, ostalo su samo skele i velike visine, to je već ono, standard. To je, da. To nije bitno, mač i kašalj. Da, toga se jedino plaši moja mama kad gleda šta ja to radim, i nije sve jedno. Ali, da, već ti veliki formati, to neko, ajde da sad kažem, ako uopšte smijem tako se izrazim, obično slikanje na zidovima od po 300 metara kvadratnih i većih površina, to mi je nekako postalo potpuno normalno, kao da ako je manje, onda čak ne mogu im da se snađem. Je li još uvek najveća površina koju si oslikao u dvorištu tvoje škole? Pa jeste, ali sad moramo da zovemo Ginisa, šalim se, da izmeri, pošto nastaje upravo jedan mural Ja sam Akiko, odnosno inspirisan knjigom Stefana Tićmija ili romanom, kao god, to je Srpski mali princ. I taj mural je na Dorćolu, uz pomoć udruženja Donji Dorćol nastaje. Pa on je otprilike te neke površine, sad nisam siguran, ali definitivno, pošto taj mural slikam sam, to će biti najveći mural koji sam ikad uradio i verovatno najveći mural koji trenutno postoji u Beogradu. Pa kad će to da bude uskoro? Evo, to sad dok mi pričamo se dešava, da. Tako da, nadam se da kad se emisija bude emitovala, da će tad već taj mural da ugleda svetlost dana. Moram nešto da te pitam. Pretpostavljam da svi umetnici koji se bave vizualnim umetnostima, znači slikari, vajari, ljudi koji se i pozdrave sa svojim delima, prodaju ih, one krenu da žive neki svoj život, oni pretpostavljam da imaju neki mir u svemu tome, jer ili znaju gde se njihova dela nalaze, ili ako i ne znaju, znaju da su negde na sigurnom, na bezbednom, da ih neko voli, čuva, mazi i pazi. Tvoji su izloženi vetrometini, ljudskim ćudima, prekršajnim prijavama. Prosto, kako ti sebe umiriš da ne razmišljaš o tome da li će neko pokvariti nešto tvoje? Pa iskreno, budem, uopšte ne razmišljam o tome. Super. Ako je tako. Da, pa to je ulična umetnost, ona to nosi sa sobom, to je jedan bunt, to je moj duh.
I jednostavno to tako treba da bude, da ja to ne želim, ne bi to radio. Tako da ja kada naslikam i fotografišem taj rad, kad prenesem poruku koju sam želeo, a uvek poruka postoji, ja sam se to oprostio sa tim radom i onda on nastavlja da živi u tom vremenu, prostoru, sa ljudima, prolaznicima, sa nekim ko to hoće da uništi ili da nešto doda. To je potpuno slobodno i normalno, to je ulica, zbog toga i jeste tako sve zanimljivo. Kao, na primjer, reka. Svaki rad je uništen, uništila ga je reka, priroda, koja ga je, ako ćemo sad filozofski da posmatramo, i stvorila. I onda je to sve potpuno nevažno, jer zapravo on je tu negde živi sa nama. Ljudi su ga videli, eto, postoji taj YouTube na kome sve to može da se vidi kako nastaje. On je tu negde zabeležen, a opet se sad ja vraćam na moju monografiju, konkretno Vladimir Kovač i Danira Sovilj, koji su sve to napravili, uradili jedan fenomenalan posao. Oni su to sačuvali od zaborava i to, eto, stoji, staje, ili stajeće u nekoj monografiji na polici. To je cela jedna druga filozofija. Dakle, pomenuo se San Diego sada, da si išao tamo i po svetu si slikao i rekao si da si bio pozvan. Drugim rečima, znači, vi između sebe u toj vašoj umetnosti uličnoj komunicirate i imate, pretpostavljam, neku svoju kao malu umetničku komunu. Pa jeste. To je opet neki drugi svet koji ja uopšte nisam poznao, jer sam ovde potpuno krenuo sam da radim to u Beogradu. Tačnije, nisam imao nikakve ekipe ili već kako to već ide. Već je to bio moj neki izraz bunta i ono što sam zaista voleo da radim i što volim da radim. Ali naravno sad uz pomoć jednog od najvećih tehnoloških pronalazaka ikada, interneta, sve je mnogo lakše jer svi su umreženi i vrlo lako se povezuju. Tako i taj moj festival na Bežanjskoj kosi, koji iz godine u godinu raste sve više, je ove godine u maju ugostio jednog od najpoznatijih svetskih i najpoznatijih meksičkog umetnika, Farida Ruedu, koji je opet uz pomoć udruženja Donji Dorćol oslikao jednu fasadu i u centru grada na Donjem Dorćolu i jednu na Bežanjskoj kosi. I zapravo to je isto išlo tako kao što su kasnije i mene pozvali i da sam u San Diego za Courtyard oslikao jedan taj veliki njihov kontejner gde se dešavaju veliki muzički koncerti, razni događaji i tako dalje. Kao neki urbani centar grada. Super. Takva ideja, zapravo, sa takvim idejom ja nastupam i želim. Ja sad i dalje, predstavio sam pre neki dan, dobrodošli na Bežanjsku kosu, muzej na otvorenom, urban distrikt grada Beograda. Eto, to je ujedno i moja ideja i životna misija, šta ja želim od toga. Završen je upravo četvrti festival i to znači da je oslikano preko 1500 m2 zidova, što ovako u ovoj brojci ne znači ništa, to je brojke možda 2, možda 3, 7 m2 i tako dalje, ali zapravo kada se tamo ode i pogleda i stane ispred jedne fasade jednog dela od 200 m2, to ipak ima neku potpuno drugačiju dimenziju. Dobro, znači Akiko nam je sledeća vrlo skoro na Donjem Dorćolu, retrospektivna izložba ovih prvih 5 godina trećeg u SKC-u? Tako je, u SKC-u. Jedna velika čast mi je učinjena što mogu da izlažem u jednoj takvoj kultnoj galeriji i nadam se da ću opravdati ta očekivanja, jer ima mnogo toga da se vidi i potrudio sam se da zaista ne prepustim slučaju ni jedan detalj, tako da će samo promociju monografije da izvede. Ne želim da bude ništa konvencionalno i da se dešava kao što se to... Bilo bi zaista čudno da bude nešto konvencionalno. Tako je, i momci iz državnog posla će doći da oni naprave promociju te monografije kako oni misle da treba. Ne uopšte ne želim da se mešam u to, kao što se nisam mešao ni u grafički dizajn knjige. Video sam je 5 dana pre nego što je otišla u štampu. I eto, to je nešto što je sad najaktuelnije trenutno. Ja sam Akiko, mala devojčica raste. Taj mural nikoga ne ostavlja ravnodušnim. Poruka je opet izuzetno jaka. Taj deo u knjizi, zapravo to negde se prožima sa svim onim što ja radim, jer ko nije čitao knjigu treba pročita obavezno, a taj segment je kada devojčica Akiko zapravo na času likovno prezentuje svoj rad koji izgleda potpuno drugačije od drugih radova. Zapravo, kao sva deca su slikala zimu, crtala zimu sa običnim
Sneškom Belićem od grudvi, nosem u obliku šargarepe i tako dalje, dok je ona crtala sive šubare u obliku krugova i kada je došlo vreme za prezentaciju rada, devojčica se popela na stolicu, uzela ostatak papira, krenula cepa, prethodno je taj rad stavila na zemlju i krenula je da baca praktično te papiriće. Kada je učiteljica pitala šta ona to radi, ona je rekla ja imam drugačiji pogled na sneg. I učiteljica je rekla, sedi, mislim da li je dobila jedinicu ili već to sad taj deo ne znam, ali u svom slučaju je to taj deo gde nisu razumeli šta je to, pošto ona bila drugačija od drugih. I tamo piše u knjizi, sela sam i pomislila sam ko mi je kriv kad se drugačije topim iznutra. I onda je to nešto što je mene izuzetno inspirisalo i ne samo mene, nego vidim da su razni ljudi inspirisali tim što je Stefan napisao, ali ja sam rešio da ilustrujem onako kako ja zamišljam da izgledao taj čas likovno, gde su ostala deca bila vetar koje su se uključila i duo. Znači, samo učiteljica nije razumela šta je Kiku uradila i to je mene izuzetno inspirisalo, pošto često sad kroz tu metaforu se susrećemo sa raznim preprekama gde ljudi ne razumeju čime se mi bavimo, konkretno i ovaj street art koji je ovde kod nas, ja stalno to govorim, ali stvarno je tako avangarda, a u svetu je odavno uzelo maha, tako da sve te prepreke koje postoje pokušavam da što više utičem da one nestanu. Čini mi se da prilično uspevaš u tome i grad zaista dobija stvarno neke nove boje, izgleda drugačije i mislim da ljudi uče to da cene. Čini mi se da je pogled na to drugačiji. Pa evo, ja koliko mogu to da primetim na mojoj bežanijskoj kosi, zaista jeste tako, jer ljudi su počeli sami da prilaze i da, ajde tako da kažem, nude svoje fasade i donose sami te saglasnosti. Ja sam se tamo povukao, mislim, tu živim, a povukao sam se jer tu izbegavam svu tu birokratiju zbog koje nikada ništa verovatno ne bi uradio ako bi čekao da dobijem dozvolu, ja kao Andrej Josifovski. A ovako to uz pomoć svojih komšija, sugrađana, stanara, vrlo lako završim i festival iz godine u godinu raste. Da. Izložba je, dakle, 3. u Studentskom kulturnom centru. Dođite, posetite i u narednim danima. Naravno, ide zima, duga i hladna. Pretpostavljam da je to van sezona za street art, ali fakultet neće trpeti, doktorat čeka, pa srećno. Da, hvala vam puno i hvala još jednom na gostovanju. Uvijek mi je lepo dođem kod vas. E, baš mi je drago. Vidimo se ponovo. Hvala ti puno. Jedan lepi događaj koji se zove 24 sata elegancije završen je pre dve nedelje u Beogradu. Znate da svake godine u ovo vreme se osvrnemo na ono što se dešavalo, otkrijemo neke nove ljude, čujemo prvi put neke nove stvari, ne samo odavde iz zemlje, već i iz inostranstva. To je jedan divan spoj majstora svog zanata, ljudi koji rade neke neverovatne stvari na vrhunski način i iz sveta i odavde, dvojica koji žive ovde u Srbiji, a koji su svetskog formata, su moji gosti danas, i sa njima Aleksandar Đorđević, naravno, koji stoji iza cele ove manifestacije već godinama, Jovan Jelić, dizajner Hoh satova, vrhunskih satova, prvih i jedinih srpskih satova, i Mirko Luković, koji je profesor industrijskog dizajna, ali ko prati ono što on radi zadnji neki dobar već niz godina, on je dizajner nekih fantastičnih automobila i svetskog kalibra, naš čovek takođe. Želim vam dobrodošlicu u tri tačke. Malo ste sad mogli da, jel, stanete na loptu, što se kaže, da odmorite posle onog što se dešavalo. Ja bih volela, pre nego što nam ispričaš kako je to izgledalo ove godine i pre nego što vidimo slike neke, koliko puta smo pričali na ovu temu, a nikad te nisam pitala kako je uopšte nastala ta manifestacija. Šta je bila osnovna ideja i kad? Pa znaš šta, ovo je 9. godina kako pravimo 24 sata elegancije, a to je neka ideja koja je bila neki spoj mojih nekih interesovanja. Bio sam jedne godine, znači početkom 2009. na Goodwoodu u Engleskoj, vidio sam taj classic car događaj, znači sa tim oldtimerima na jednom jako visokom nivou, a neka moja interesovanja
obrazovanja u sferi mode, ručnog rada i tako dalje, tog segmenta, su se spojila i onda smo tako sam smislio taj događaj. Da, i radeći vredno na tome, tokom cele godine upoznao razne ljude u svetu koji rade slične neke stvari. Jeste. Zaista je esencijalno da bi ovaj događaj bio na nivou na kom on jeste, a on je na svetskom nivou u svakom smislu. Mora se putovati, moraju se upoznavati ljudi, mora se imati sreće da ti ljudi hoće da dođu u Beograd, da su slobodni, ne zato što iz nekih ličnih animoziteta neće da dođu, ne, nego jednostavno su rasprodati, jer su to vrhunski majstori svog zanata. Pričamo o krojačima po meri, ljudima koji proizvode cipare i košulje po meri, ili kolekcionari automobila koji su, to je sad znači poslednjih 5 godina eksplodirala cela ta popularnost all-timera, tih konkursa elegancije, jel da, to je ta izložba all-timera širom sveta, tako da veliki broj kolekcionara, onih najozbiljnijih kolekcionara, su apsolutno rasprodati sigurno godinu dana unapred i onda treba da se sklope kockice da možeš da ih ubediš da dođu baš na tvoj konkurs elegancije. A ja evo spletom okolnosti uspevam već 9 godina, a ove godine posebno je bilo ovako kvalitetno što se tiče i učesnika ovog excellence segmenta i učesnika što se tiče klasičnih automobila koji su došli u Beograd. Da, dakle, svi koji dođu na taj događaj mogu da vide stvari koje nisu u masovnoj proizvodnji i nikada neće biti, već su vrhunski neki ručni rad ili naučni. Apsolutno. Naučno-umetnički. Mi se trudimo da napravimo svake godine selekciju i da imamo temu neku, bilo da je to grad izuzetnosti ili zemlje izuzetnosti, pa tako smo godinama imali italijanske gradove koji su poznati po svojim majstorima, kao što su Firenza, Milano, Napulj, a ove godine je došao red na Veliku Britaniju, odnosno na London. I u partnerstvu sa Britansko-Srpskom privrednom komorom smo uspeli da u Beograd dovedemo apsolutni krem tih artizana dana ručnog rada. Pa ću navesti, eto, Edward Sextona, koji je krojač Mick Jaggera, ali isto tako i John Lennon. Neki legendarni trenuci u istoriji mode, show biznisa, su bili obojeni baš sa odelima Edwarda Sextona. Da ne pričam da su mu klijenti bili od Bowie-a, Elton Johna, pa ženski klijenti, Naomi Campbell, ne znam ja. Tako da on je, na primjer, jedna stvarno legendarna pojava i po stilu svom, što se tiče samog rada tih odela, on je prepoznatljiv. S druge strane, istorijski značajni košuljari princa Charlesa, 130 godina stara kuća Turnbull & Nasser, koji su se pojavljivali od filmova Veliki Gatsby, kad Robert Redford onako baca košulje, a iza njega stoji redovi košulja koji su za njega napravljene po meri, to su Turnbull & Nasser košulje. Svaki James Bond od ovoga Sean Connery-a do, kako se zove, ovog poslednjeg je zapravo sa Turnbull & Nasser košuljama. Oni su također, znači, bili u Beogradu. Gaciano Girling, cipele po meri koje Prince Charles, na primjer, voli. Evo, za njega su pre 2 meseca napravili posebne neke cipele sa zumbanim njegovim grbom, ona tri, kako se zove, pera noja, koja su, jel da, grb princa Charlesa. Tako da, to su, kažem, ljudi koji su simboli engleske izuzetnosti, koji su u svetu, znači, apsolutni etalon nekog fenomenalnog ručnog rada, neke detalja, jedne duše koja je udahnuta u taj proizvod. Japanci kažu, to jest Japanci vide u svakom i živom i neživom, kako se kaže, objektu, vide neku dušu, nešto unutra. I zato njihov, na primer, čovjek koji je artizan, koji radi ručno ove stvari, on udahnjuje dušu u bilo koji proizvod koji proizvede. Mislim da je to jako lepa jedna metafora za sve ljude ove koji nešto rade rukom. Jer je taj proizvod definitivno uzeo jedan deo njihovog života, samim tim je uzeo taj njihov neki iznutra, da tu neku njihovu dušu. Oni su udahnuli tu dušu samo za jednog klijenta kome to prave po meri. Mislim da je to prilično specifična stvar. Predstavnike naše srpske dvojicu imamo ovde danas za goste u studiju. Hvala vam što ste došli. Vi dizajnerate, pravite satove. Živite ovde. Da, da, živim u Beogradu. Gde ste vi naučili i kako to da radite? I to vrhunske satove. Pa, ceo život sam voleo ručne satove. Ovde mi nekde 90. godina palo na pamet da napravim svoj ručni sat. I uspio sam da napravim, u stvari, prototip sata, ali nisam uspio da ga realizujem. Nije bilo tehničkih mogućnosti. Tek sad postoje mogućnosti da mogu da napravim sat. I 2000 neke godine Bulgar je izbacio model Axioma koji je bio maltene identičan mom satu koji sam ja napravio. To niko nije video, normalno.
To je dosta bolno. Pa i nije bolno, možda je čisto neki izazov da napravim nešto novo sad. Zatvorio sam knjigu, što se kaže, spustio stranicu i krenuo sam ovaj dizajn novog sata. Uspio sam da napravim ovaj jedan dizajn, specifičan, modularan, koji ima svoje tri podgrupe. To je bio prvi dizajn sata i svi su satovi napravljeni ovaj jedinstveni, da ne postoje dva identična sata. E, sad sam uspio da napravim drugu kolekciju satova, nazvanu monoblok, koji su isto polumodularni, ne kompletno. Znači, imam trenutno dve grupe ovaj, dve vrste satova ovaj, dizajniranih. A gde mi možemo, gde se prodaju vaši satovi? Pa, prodavaće se napolju, najverovatnije, ovde teško. Ovaj, svima se satovi sviđaju, međutim, normalno zna se ovaj, kako stoji stvar sa finansijama u ovoj zemlji. Znači, da. Dobro, to je vrhunska umetnost što vi radite. Nešto slično radi Mirko Luković u jednoj zemlji u kojoj to baš nije svakodnevica. U tom smislu, hoću da kažem, ti se baviš dizajnom automobila, neobičnih čak automobila. Kako se živi u Srbiji sa nečim što, s tim što radiš i što apsolutno ovde ne može da se izvede? U principu, sve može da se izvede, da li ovdje ili napolje. Pitanje je stručnost tima, želja i volja. Ono što sam, eto da kažem, doživio u posljednjih 20 godina, počevši tog čuvenog Peugeota, pa sada do posljednjih solarnih automobila koji sam uradio u Italiji kao doktorski rad, a evo sada jedan od njih je upravo na putu za Australiju gdje će se takmičiti na World Solar Challenge-u. To što sam doživio u Italiji je u stvari ta pasija i strast da se sve može napraviti i ta neka želja da se napravi nešto neobično i unikatno na kraju krajeva i originalno. Tako da taj neki, da kažemo, pristup mom poslu je takav da ja moram da, da kažemo, da se okrećem onom tržištu gde nešto zaista može da se proizvede. U Srbiji, u principu, mogu da se proizvedu stvari. Postoje alatnice koji mogu naprave bilo šta, da kažemo, od nekog alata. Samo je pitanje vremena i preciznosti i posvećenosti ljudi koji to rade. Ima ih zaista malo. Ja sam sarađivao sa takvim ljudima, ali su, naravno, u manjini. A novac? Ne volim da pričam o tome, ali prosto... Dobro, novac je stvar... neophodan je za sve. Da, to nije nikad nebitna da. Stavka. To je bitna jeste stavka. Bitna stavka, naravno, to je stvar dogovora i ulazi se u posao kada se sklopi neki načelni dogovor o, da kažemo, sa klijentom. To je mnogo, da kažemo, isplatljivije raditi na polju. Sad je, da kažemo, internetu, lako se otputuje i sve se bi jako promenilo u posljednjih 10-15 godina tim kompjuterskim tehnologijama. Tako da meni kao dizajneru je potreban samo laptop i vreme da otputujem negde kad je potrebno da se radi neki nadzor. A stvar novca je nešto što je, kažem, stvar dogovora. Dobro, znači solarni automobil o kojem smo pričali, kad smo se videli, recimo, pre jedno dve godine. Pa, pre dve godine, da. On je bio u povoju. Je dobio svoj upgrade, da tako kažemo. Jeste. Umeđu vremenu je, da kažemo, prošle godine prvi put kada se prezentovao javnosti u muzeju Ferrariju, znači u Maranelu, gde je sama fabrika Ferrarija, otputove za Ameriku na američko takmičenje solarnih automobila, gde je pobedio. Znači, prva trka i prva pobjeda. Urađena je za ovu godinu, da kažemo, updateovana verzija, malo drugačijeg oblika, jer je još aerodinamični, i on sad upravo ide negde početkom oktobra, će se takmičiti u trci od 3000 km od Darwina do Adelaide, znači među 30-ak ostalih takmičara. I taj italijanski nacionalni tim, onda Solaris sa kojim ja sam sarađivao i koji ima nameru da sarađujemo za jednom najnovijem modelu na narednim godinama, je već učestvovao na tim takmičanjima i osvajao dosta dobre pozicije. Da. Ovo što ste pričali malo pre, jedna stvar je ko može ovde sebi da priušti nešto tako vrhunsko kao što su ovi satovi koje vi radite, ali čim živite ovde znači da ste vi našli modus da ovde možete da proizvedete u Srbiji ono što, da, što ste smislili. Uspeo sam ovaj posle niz godina da napravim neku ekipu koja može da me prati ovaj. Ali tu uvek postoji neki problem, neko uvek iskoči, da neko drugi mora da uskoči, ali teško naći drug. Postoje kvalitetni majstori ovaj, koji mogu da odrade to. Međutim, ja sam veoma zahtevan i ovaj precizna stvar i mora jako precizno se uradi i kvalitetno se uradi ove. Tu je problem preciznosti ove, da uvek moram da dorađujem neke komade. Druga stvar, ti su napravljeni, da kažem, polufabrikati koje ja posle dorađujem ručno ove. Kao što urađujem bručanik, kao što ovaj, krunica, ovaj, jednostavno čovjek mora da dorađuje svaki komad koji napravi. Da, znači, identične komade ne postoje. Da, pretpostavljam da je bilo prilike da se ocelite nekud odavde, ali očigledno niste želeli. Ne, sam htio da napravim u Srbiji sat. Odlično. To mi je bio motiv, znači ljubav prema satovima, napraviti napolju nije problem. To ja mislim bi napravio već 20 kolekcija da sam napolju. Ali ovde je malo izazov napraviti nešto što ovaj, malo ko pravi, stvari to niko ko znam nije pravio. Probali su, ali nisu uspeli. Znači, ovaj sat je funkcionalan, upakovan je, znači radi,
Savršeno. To je to. Koliko je teško proizvesti, da. Bilo koji, ne sumnjam da je automobil neuporedivo komplikovanije da, proizvesti da. Od sada, u svakom slučaju podjednako bitno je ispromovisati to. Uh-huh. Tu onda dolazimo, znači jedan je segment ogromnog rada proizvesti nešto, a onda kreće se u promociju, jer konkurencija ne spava, ima konkurencija širom sveta. Nama je drago da u okviru Generali 24 sata elegancije svake godine mi pokušamo da damo jedan mali spotlight na naše artizane. Su to ljudi koji apsolutno na svetskom nivou rade određene stvari. Također, na primjer, jedan od naših učesnika ove godine je bio Dragan Smiljanić, kreator šešira, Evica Milovanu-Penezić, kreatorka rukavica. To su stari zanati, to su ručni zanati, to su nešto drugačije od njih, ali kao jedan kontrast, kao jedan kontrapunkt. Da. A nešto još što je urađeno na svetskom nivou. Evičine rukavice nose krunisane glave od, ne znam, Kate Middleton, pa tako dalje. Dizajn šešira ovoga Dragana Smiljanića je apsolutno nešto spektakularno za scenu, za neki neverovatan, neko neverovatno okruženje od Njujorka, Londona, pa i do Beograda, zašto ne? Tako da, mislim da je to značajno takođe da iskoristimo moment i pažnju i medija tokom 24 sata elegancije i da ukažemo na naše vrednosti, na naše artizane koji mogu da pariraju svetskim artizanima. I to je lepo zato što svi ti ljudi koje ti okupiš budu naši ambasadori u tom trenutku, ali preko godine ti si taj ambasador koji sve to prezentira po svetu dalje. Svaki od gostiju inostranih koji dolaze u Beograd, bilo ih je mnogo od ovih koji dolaze na 24 sata elegancije, oni, verujte mi, su jako dobri ambasadori svog iskustva koje su imali tokom našeg događaja i tokom boravka u našem gradu. Zaista jako se dobro provedu, jako im je prijatno, jako imaju, kako se kaže, želju da ponovo dođu jer su zadovoljni s onim što su videli, nisu očekivali. I mislim da taj miks koji uspevamo da napravimo, naš događaj traje 3 dana. Ove godine smo imali nekoliko segmenta koji nisu do sada bili, kako bih rekao, kao sastavni deo. Između ostalog, u saradnji sa našim inostranim partnerima iz Motor Heritage Consultinga smo doneli pehar koji je 39. godine osvojio Tazio Nuvolari, jedan od svetskih šampiona automobilizma, upravo u Beogradu, na onoj trci Grand Prix Beograda, koja je ove godine proslavila 80 godina. Verujte, to nije bilo lako donesti iz muzeja Nuvolari pehar koji je kralj Petar II. Njemu 39. godine uručio. Treba se sklopiti dosta kockica, a sve to promocija i naše zemlje, i naše automobilske kulture, i naše grada. Tako da, mislim da su to neki segmenti koje treba onako fino uvezati sa jednom mašticom i prezentovati i medijima, kako domaćim, tako i internacionalnim. Da, sjajan ste posao uradili i ove godine, kao i svih prethodnih 9. Tebe sad čeka nova sledeća sezona u kojoj ćeš... Ja se nadam 10. Boga mi... Ti već planiraš šta ćeš sledeće godine, mora to tako. Mora. To je jedan veliki jubilej 10 godina. Ja mislim da treba da se napravi jedna onako važna retrospektiva, jer realno u našem gradu su za prvih 10 godina bili krem de la krem iz ovog segmenta ručnog rada. Kako, naravno, ovim stvarima po meri o kojim smo pričali, tako i kolekcionarstva, jer su nam u Beogradu bili neki od najpoznatijih svetskih kolekcionara. Evo, ove godine smo imali iz kolekcije Lo Presto jedan automobil Cis Italia koju je vozio Tazio Nuvolari na kraju svoje karijere. Taj automobil ima izuzetnu vrednost, to je jedna mala formula, ali koja je, mislim, onako baš obeležila ceo taj događaj sa ispred Beograda na vodi, gde svake godine se održava taj naš konkurs elegancije, i bila kontrast futurističkim automobilima koji su mogli da se vide na izložbi posvećenoj Marku Lukoviću, njegovom dizajnu i radovima njegove klase studenata, ali i jednom Jaguaru I-Pace, jednom potpuno električnom automobilu, na primjer, koji je vodio paradu oko Kalemegdana, koju smo takođe organizovali bez ikakve pomoći grada ili bilo koga. Mi to već radimo godinama, samo nekad se dogodi da ispane da je to neko drugi organizuje umjesto nas, zapravo smo to mi organizovali. Nekad si rekao, dobro. Mislim da to treba da se kaže, da se zna. Pa da. U saradnji, naravno, sa Srpskim savezom za istorijska vozila i sa Muzejom automobila kao našim partnerima. Da. Ozbiljan posao radite, ali predivan, sa mnogo detalja i mnogo lepih stvari. I hvala što nam tako otvarate oči da znamo šta sve i mi ovde imamo, jer često ne znamo. To je jedna od manifestacija koje upravo to rade. Hvala vam što ste bili moji gosti danas. Ti i ja smo na vezi, kao i uvek. Hvala ti najljepše na podršci. Znaćemo šta se dešava. Zarađivati. Hvala vam. Bilo su ovo 3 tačke za ovu nedelju. Do sledeće. Doviđenja.